Zdravo svima. Zdravo, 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 zdravo. Zdravo, zdravo. It is me, Tingle T. And get ready, the Tingle Tarity. The Tingle Tarity. The Tingle Tarity. Zdravo, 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 zdravo. Kako ste mi danas? Danas se šminkamo, šminkamo, šminkajte se sa mnom. Ako imate nešto, radite nešto, pustite ovaj video i šminkajte se. Samo morate mi reći, jesu vam dosadni ove videe da se ja šminkam? Ili vam se sviđaju? To mi recite. To mi recite. E, ovako, pošto obično ovi videi traju sat vremena, ajde da počnemo odmah. Stavila sam serum ispred očiju i opčistila sam lice. I pošto ne planiram da ostavim na šminka na dugo, neću stavati primer. Samo ću da krenem odmah. Ovaj. Sa mojim, naravno, ne čujem baš najbolje od ove trakice, trakice, trakice. Idemo naravno na Maybelline Instant Eraser, ovaj korektor famosni, moja nijansa je broj 3. I malo ga ovako. I onda ja to stavljam gdje god imam pupuljice. Nije mi to rumenila, tako da neću staviti rumenilo, a imam neko crvenilo ovdje. Ne znam. Sad nešto sam jako crvena. Ovih dana, ali eto, onda ćemo da stavimo korektora svugde. Danas pada kiša na polju, tako da ne znam da ćete čuti kišu i to. Onda ćemo sljedeće da stavimo ovaj Aura Radiant Contour, tečni bronzer kao za konturisanje. Ima da ga nadrapamo. Tako. Ovo možda vama deluje mnogo, ali ovo kad se isblenduje jedva se i vidi, tako da nije mnogo, verujte mi. I sad ćemo da uzemo Beauty Blender. I da, blendamo. Inače, danas se šminkam. Imam inspiraciju. Primetila sam sad trend gdje se stavljaju stikeri u obliku zvijezda na kraju očiju i onda se blenduje senka oko njih. Htjela sam to da probam. Pa eto, to ćemo da probamo danas. I vidjet ćemo na što liči. Imam stikere zvjezdica, možda smo mali, ali trebalo bi lijepo da ispadne. Sad ćemo da vidimo. Zaključam ovo svetlo. Ekspoziciju. Zaključila sam ekspoziciju, tako da neće više biti onaj čelo što ide svetlo ovako pa onako. Obožavam ovaj tečni bronzer. Mnogo je dobar, mnogo dobro se blenduje, jako mi se dopada. Jako mi se dopada, malo me boli uvo ovdje, pošto sam stavila novi piercing. Pa eto, ono malo me zezam ovdje.
konačno sam odlučila da pratim svoje srce i da menjam estetiku. A još uvijek volim roze, ono, nemojte misliti da ne volim. Ali, evo već koliko dugo pretvaram sve u sobi u crno. Stavila sam crnu navlaku na stolicu. Kupila sam crnu temperu, sve sam ufarbala crnom police. To jest nije tempera, nego je akrilna boja. Dobra je, baš neće da spadne ovako kad je. I meti je, lepa je. Sviđa mi se jako. Sad idemo na puder. Puder, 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 puder. I danas koristim ovaj puder White Chocolate. Puder od Pirinčani puder, bela čokolada od brenda Lovely. I miriše kao bela čokolada. Imam ovu četkicu, nisam je koristila dugo. Baš je tvrda onako četkica. Baš je grubna. Bukvalno sam je uzela sam zato što mi se svidjelo što izgleda kao ogromni tik-tak. Znači, i onda sam eto. Sad samo ju ode svugde, a ja crnu rolku nosim, ovaj puder će otići svugde. Znači, lepo da setujem ispod očiju sa ovim puderom. I na nos, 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 nos. Po čelu nisam ništa stavljala, ali ću da prođem malo puderom. Onako, i onda ćemo da prođemo ispod obraza. Možda ću menjati pozadinu uskoro. Kad završim sa dekoracijom i to što neće biti možda skoro, ne znam ni ja što da radim. Hoću da uzem ring light. Ring light, ali nikako je to. Da se odlučim. Ajmo da pređemo na bronzer. Bronzer je također. To jest nije ovo bronzer, ovo je za konturisanje. Nisam baš neki fan bronzera. Isto brand Lovely, ovo je Golden Glow. Miriš na neku kremu, predivno miriše Cool Brown je nijansa. I naravno moja četkica za konturisanje. I sad ćemo da pređemo malo preko ovog konturisanja. Sam automatski zaboravila, izvinjavam se zbog auta. Sljedeći ćemo obrve. Obrve, obrve. Sam počela sad da radim ovaj sa ovim, ovo je Essence Brow pomada, znači pomada za obrve, dole sa četkicom, tako da mi je četkica malo je umackana sva. I ovdje vam je ispod proizvod, ima, znači ovo traje toliko dugo. I prvo što radim je crtam obrvu. Kao, znači, spok obrvu, onako. I crtam je pravo gore. Hoću da nađem kao liner brown za obrve, ali ne mogu nigdje da nađem da ima, da je dostupna nijansa koja meni treba. Pedivno.
van, brate, idi otiđi. Tako što dobro. Ja če imam šiške, pa se on toliko ne vidi, ali mnogo lepo izgleda, onako što nemam ovde. Obrve što mi je otvoren prostor i sada mi lice mi sada zateknutije. Obrve onako kapci mi sadaju malo veći, onako mnogo lepo, mnogo mi se sviđa. I onda ćemo da uzemo ovaj smrdljivi Fix It Like a Boss gel za obrve od Essence-a. Svi gelovi za obrve smrde inače. I onda ću samo da ove tlačice ka gore da začešljam. Tlačica ovdje koja je, ne vidi se toliko, u redu je valjda, i onda kad pogledate dole, bukano ide ovako. Kul. One, izvinjam se, izvinite, molim vas, zvala mi je mama upravo na telefon, zaboravila sam da mi je telefon tu. Ali ja ne isključujem ovaj to na telefona, zbog ovakvih slučajeva, znači ako mi neko zove, što se ne dešava često. Ali eto, dobro, obrve su gotove, sada da pređemo na oči. Kao što sam rekla, pretvaram se u crno, napravila sam novi pokupac za ovo. Sami treba kao neka linija ovako gore i onda ću da je sečem. Možemo da samo da je dobro crna. Eto to jedino. Brinem više o ovom gornjem delu, donji deo me zanima jel ću da ga sečem, tako da nije bitno. Dobro. Ono ću to radim isto. Na drugom oku. Ja, o Bože. Dobro, ajde, sad ćemo skontamo ovo. I o Bože, šta sam uradila sad? Ovdje gore više da ide. Znam da me gledate kao što radiš to, sad ćemo da vidimo, sad ćemo da imamo što radim. Dobro. Sad.
malo da ispeltujem ovaj gornji deo. Imamo li ovde neku nijansu što će da mi pomogne? Ajde da provamo Hidden Leaf Village. Nijansa. Pokušavam da smislim nešto zanimljivo da vam pričam, ali nemam šta. Nemam šta. Nemam. Eto, sad imamo. Baš na kameri ne izgleda nikako, ali lepše je na... lepše je. Ovaj. Uživo. Dobro, samo uzmem ovaj puter i samo ću da...
Neće se zalepi. Dobro. Prvo ću jednu baš drugu, da se ne bi odlepilo. Dobro. Četkica, crna senka. I onda sa crnom senkom prelazimo oko zvezdice. Svugde. Senku oko zvezdice. Već mogu da vam kažem da ne izgleda onako kako sam htjela da izgleda, tako da. E sad ćemo vidjeti šta će biti od ovoga. Juu, ovo je moj, mama. Aj. Još šta uradi, jao ne. Dobro. Dobro. Trenutak istine, ja se spremni. I ovaj prvi ispao, tako i ovaj drugi. Ajme, sad si ispala na put. I da moram da se zaginjem sad. Gdje je? Oh, Bože me sačuvaj. Strava, stala sam na poklopac od kutije i polomla sam ga. Sada me ne vidiš.
Počne kláda mi bolje dove trake. Tako da moramo da vodimo pri kraju ovo. Okay. Uzet ću ovaj NYX-ov eyeliner i samo ću da nacrtam jednu malu liniju. Samo preko kapka da imam eyeliner crni od Moire. Moire After Dark nijansa. I stavit ću ga duž ovu liniju koju smo napravili ovdje. Na kapku, jao ne. Ode dole, nema veze. Nema veze, nema veze. U stvari ima veze, grozno izgleda. Uzem tu malu četkicu i prijeći ću ispod ovdje donje kapka sa ostatkom senke crne koja je tu. Zatim ću da ovu nijansu belo ću da iskoristim kao highlighter, prvo ću da ga stavim. I ovdje gore. I onda.
cose. Inače, obraz i nos su mi jedine stvari na koje stavim, i ovdje ispod, na koje stavim highlighter, više nigdje ne stavim highlighter. Ne treba mi. Nixova jumbo olovka, bele boje, nijansa milk, u vodenu liniju. Uvijača trepavice. Maskara, ovo je Golden Rose maskara, Mega Volume and Length City Style maskara, ne sviđa mi se ni malo, ne radi baš neki nešto posebno. Ali dobro, to sad i nije toliko bitno, s obzirom na to da ću da stavim veštačke trepavice za koji sekund. Ja sam upravo dobila ovaj čavo da se stavi ispod kada stavite maskaru. Da ne ode maskara ovako dole ispod, ali eto. Nisam, zaboravila sam za njega i nisam ga koristila. To mi nema veze. Sačekajte, imamo zvezdice ovdje, ne možemo da zaboravimo zvezdicu na obrazu. Naravno da ne možemo. Sada mogu fioku da zatvorim. Dobro. Uzamo trepavice sa AliExpressa. Da vidimo hoće li uspjeti da ih zalepim. Htjela sam da radim thumbnail sa ovom trakom, ali počinje stvarno da me boli. Ali izdržat ću, izdržat ću. Ok, imamo tu trepavice. I imam. To ćemo. Ovaj Revolution lepak za trepavice, koji je lepak i eyeliner kao isto vreme. Stavim lepak po njoj. Sad obično treba malo kao da čekate da lepak proradi, jel te? Ali sam primetila da to ne mora za ovaj, i onda ovdje trebamo da stavimo ovu trepavicu. Ovo su inače polu trepavice. Dakle, idu do pola oka, ne idu skroz. Samo stavimo tog lepka svugde tu. Potrebujući i vidim da sam ga stavila jesenak malo plavi. Taj lepak. I onda ja malo ovako savijem ovu trepavicu. Ovako. Malo tunem. I
Sami bit nova ideja da se zalepi da treba. Zato sam stavila eyeliner da blendujem trepavicu u eyeliner, ali znate, kad sam rekla da sam htjela da nađem savršen sivi ruž, savršen sivi met ruž, ali neki za svaki dan, onako da nije neki ludački. Finalna šminka. Nadam se da vam se sviđa. I pošto je video već dovoljno dugačak, sad ćemo da prestanemo. Hvala vam puno što ste gledali ovaj video. Nadam se da ste uživali. Ako vam se svidio, lajkujte. Ostavite neki komentar dole. Besplatno se pribavite na moj kanal. Mnogo mi znači. Hvala vam puno. I ljubim vas. I vidimo se u mom sljedećem videu. Ciao, ciao.